pitam, sine. Ostavio si crni trag od gume. A? Ostavio si crni trag od gume. Udala nije zaključao. A, ne pojem, a bilo gde, samo čisto radi fore. A čisto samo da ga preparkiramo, ne mora ga krijemo. A? Skroz u ćoše tamo. E, ovde može se uđe. Da ga ne stajemo negde tamo dole. Ne bre, samo ćemo da ga preparkiramo. Ne bandere tamo dole. A ne, nemoj na isto mesto. Pa pored negde ovde. Pa stavi ga tu negde ili ovde. Daj vam ja, daj. Ne tako, skroz uno da budi. Ovako? Tako. OMG. Pošalji mu sliku. Aha, da slikaš ti, da? Pa u sedištu mi telefon. Oh my god. Dobro, ajde, dobro, ajde. Pa ćeš ti nego ja da ti izvadim sa sve ove rukavice. Sam ti rekao. Čekaj. Zašto je okinuo blic? Ne znam, nema veze. E, ali ispada ko da naležeš. Odmah. Aha, pogledaj. Ćeš da izbacimo ovo na Instagram i da ga tagujemo? Pa nemoj odmah. Pa kad? Pa tek kad primetim. Za malo udarim u ovo bre. Za malo da udarim. Evo ga rođe. Jebi ga. Jel da? Sjajno. Gledam. Uopšte smo, baš smo bili nečini, jel da? Šta radiš? Stao ja i gledam u svom pozor. Ovaj mi pomera sude, evo gledam ovdje. Telefon drugara i slikao se, ili ću mi slikao? Što i mi smo slikali. Dobro, sad ti izađe to na televiziju. Da mi kradete motor. A ti? E, da. Njegova ideja! Niko ne vidi, to je to. Vidi ti motor. Jaka stvar. A će to da bude u klipu? Hoće. Jok, ti ćeš da budeš u klipu. Tako ne, ej. Tako. Ajde, mrš. Nemoj da mi dolazi ti više. Jasno, ti. E bre. Malo nemaš skill, ej! Double miss! Da ćeš bre tu, sine, ej, ej, alo, alo, jednosmerna! Pa jednosmerna! Jeste. Nije. Jeste. Onda nije bio stav. E, onda to ne znam. Ja sam hvalim da ti stvara to.
Pa ja sam se isto bio sjebo pre neki dan sa Stefanom kad sam se vozio i rekao, pravo idemo. I rekao da skrenem desno, ja skrećem i vidim znak, a rekao ništa, fail. Fora što se čulo ja kad sam prošao. Evo ga. Ej. A javio sam se onom panduru. Ovako došlo mi. Znaš ti, brate, ispala najveća, idem ja za selo ovamo. I idu, brate, pandurije, znaš, iz suprotnog pravca i nisu upalili svetle, znaš. Ja im blicam. I oni blici u meni, znaš. I ja rekao, pogledaj, majke, ti živ, ti sve, rekao, šta mi blici u koji krivak. Vozim ja, brate, prođe 10 minuta, ja slučajno bacim pogled, ali ja nisu upale svetla. Oh, a njima kao nešto blicam da upale svetla. I u pičku materinu me uplaši. U pičku materinu, jebem ti mater. Fuck this shit, let's go. Ne znam, ti si me doveo. Ma živ ti sve. A gdje vodi ovo? Pa otkud znam, prvi put sam ovde. Pa imaju kola, eno, ima i čovek. Ćao, ćao! Sad ja tebe vodim. Šta, gore idem? O, majko! Snimljen si! E, pa ti si našo, gde ćeš da dođemo, brate? Pa tu gađali i ovamo bre, kad bilo bombardovanje, tu radijacijama. Majki ti, ovdje ima radijacije. Pa od brate bombi. A znači ovo je sad kao ona igrica... Ajde sad. Metro Last Light. Ta i ova. Koja? Ajde sad bre, Fallout. A ne znam za Fallout, ali... maske, maske, ne da... Znači se slikamo na radijacije. Na Radiated mesto. Ali nije zebancija, to gađali brate Milizakićevo 99. tu. I brate, znaš kako je puklo? Meni se zavese podigle brate do plafona, bila otvorena balkonska vrata. A da nisu bila otvorena balkonska vrata, popucala bi stakla sva. A
Čekaj, ovde ima radijacija 100%. Pogledaj, imaš i dole na footpeg, brat. Evo, ja ću ovako ovde iz daljine da se tako stavim. Da, kao survival verzije. Neću lokaciju bez. Zdravo, dečaci. Zdravo, zdravo. Zdravljanje mi se uspritili. Ozbiljno. Nismo znali, mi se izvinjavamo. Nismo znali stvarno. Sad znamo. Ništa, idemo onda. Ništa, izvinite vi, to vam posla. A gde je znak, brate? E, sad te ja vodim na jedno mesto. Hoću, ali prvo ćeš ti. Čak i da uđem unutra, stani. E, ajde, može. Da vidim ja. A? Ne moraš.